E, tema kojom ćemo se mi baviti u narednim minutima je Slavko Ćuruvija i šta se u tom slučaju sve dešavalo od 99. do danas. Fondacija koja nosi njegovo ime za danas je zakazala protestni skup ispred apelacionog suda i kako se navodi u saopštenju, ubistvo novinara ostaje nekažnjen zločin 25 godina pošto je izvršen i 9 godina od početka suđenja. E sad, kako je taj sam proces tekao? Zbog čega apelacioni sud je oslobodio optužene za ubistvo Slavka Ćuruvije? Zbog čega je odluku obelodanio nekoliko meseci kasnije? O tome i ostalim vestima razgovaramo sa Ljiljanom Smajlović, novinarkom, i Veranom Matićem, članom stalne radne grupe za bezbednost novinara i predsednikom upravnog odbora ANEM-a. E, prvo, ne mogu da se ne setim da kad ste bili baš vi, vas dvoje u prelistavanju ovom štampe, sećam se da smo pričali o potpuno drugim temama, tome ima jedno 4, 5, 6 meseci, i da ste me zamolili na kraju samo da kažete nešto što se priča u novinarskim krugovima, što ste čuli. A čuli ste upravo ono što je obelodanjeno pre dva dana. Dakle, kako je moguće da ste to znali, da smo to znali, a da smo tek saznali u petak? Otvoreno zasedanje apelacionog veća završeno u martu mesecu. Dakle, apelaciono veće je imalo nekoliko naredni mesec da donese odluku i da je objavi. Mislim da je to bilo sasvim dovoljno vremena, naročito što je već to, ovo suđenje toliko dugo traje i o njemu se jako puno zna. Negde početkom maja ja sam dobio informaciju od jednog kolege, novinara kolege, koji ima jako dobro veze u apelacionom sudu, da je doneta oslobađajuća presuda. Za mene je to bilo dosta neverovatno. Tada sam se obratio predsedniku suda sa pitanjem da li je doneta presuda i zbog čega se ne objavljuje, i dobio sam tada odgovor da je presuda doneta, a da nije otpravljena, ili kako se već koji se termin taj koristi. Što bi značilo u stvari da još uvek nije za saopštavanje, jel? Što bi značilo da, dakle, ima nekakve administracije još da se odradi, ali ne da je odluka već doneta. Dakle, imamo potvrdu da je zaista tada doneta odluka u maju, a onda sam u nekoliko navrata dobio iz nekih drugih izvora potvrde toga da je zaista oslobađajuća presuda, i praktično je za mene to bilo neverovatno i bilo mi je jako važno da javnost to sazna, naročito zbog toga što je krenulo sa odugovlačenjem objavljivanja te presude. Mislim da je nekakav plan bio, obično se to tako događa negde u leto, negde kada ljudi odu na odmor u avgust ili krajem jula, da se takve neugodne stvari objavljuju. Međutim, mi smo u maju mesecu imali smo masovne zločine, ubistva u našim školama, u Rimnikaru i u Duboni i Malom Orašju, i to je pokrenulo proteste koji su bili dosta masovni i tako dalje. Dakle, mislim da se čekao nekakav pogodan, uslovno reč trenutak, kada će to predstavljati, doneti neku najmanju moguću štetu, samo objavljivanje te informacije, a u isto vreme da ta informacija posluži opet u neke druge političke svrhe. Tako da se došlo do ovog termina, skoro deset meseci kasnije, između dve vlade i sa drugim vrućim političkim temama. Dobro, Verane, na šta aludirate? Dakle, vrlo ste upakovali, pomešali politiku i sudstvo u ovo vaše izlaganje. Šta hoćete u stvari da nam kažete? Pa ja hoću da kažem da nema ni jedan razlog, ne postoji ni jedan razlog zašto to nije objavljeno već u junu mesecu, dakle u maju i junu mesecu. A vi ste u stvari kroz medije, ne tako glasno, ali ste apelovali na nadležne da postoji još vremena da se ta odluka promeni. Jeste se nadali toj promeni? Da. Nadao sam se nekom razumu, jer ovo je jedna od onih političkih situacija koja se veoma snažno odražava na našu i političku, ne samo političku prošlost, nego i političku budućnost. Dakle, mislio sam da će doći do nekakvog kompromisa i da će biti osuđujuća presuda. Moguće je novo glasanje ili sve dok se ne objavi sama presuda. Dobro, a jel vam nije dovoljno objašnjenje da nema dokaza?
Nije mi dovoljno objašnjenje zbog toga što je, vi se sjećate, znači osnova Komisija za istraživanje ubistava novinara osnovana je početkom 2013. godine upravo zbog toga što do tada nije bilo prikupljeno dovoljno dokaza u ovom slučaju i zbog toga da mi ustanovimo kao komisija zbog čega se to dogodilo i da li je zaista moguće da ne postoje dokazi, dovoljno dokaze za podizanje optužnice. Radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova koju je vodio Dragan Kecman odmah je prionula na rad, dakle to je uz rad same komisije najvažniji detalj u ovoj priči, naravno pod rukovodstvom nadležnog tužioca. Već posle godinu i po dana došlo se do dovoljne količine dokaza da se proceni, da tužilac proceni da može da podigne optužnicu. Sjećate se, to su dokazi vezani za kretanje pripadnika državne bezbednosti u dan pre ubistva i na sam dan ubistva, njihovi identiteti, potom iskazi koji su bili laži o tome gde se ko nalazio u tim trenucima, jer optuženi nisu tada znali da postoje dokazi o tome da je zabeleženo njihovo prisustvo na mestu zločina. Dakle, kada je podignuta optužnica, postojalo je sasvim dovoljno dokaze za osuđujuću presudu i kao što vidimo, dva puta smo imali osuđujuću presudu na 100 godina zatvora. Da kažete, dakle, prvi put je bila presuda na koliko? Oba puta je 100 godina zatvora, potpuno su identične presude u oba prvostepena suđenja. Dobro. Ljiljo, isto pitanje za vas. Dakle, isto ste rekli što i Vera. Rekli ste da, imam i ja saznanja i nadam se da se to neće desiti. Da. Međutim, desilo se. Da, desilo se i ja sam pročitala juče izjavu advokata porodice Ćuruvije Branka Ružića koji kaže da ovo nije izuzetak, da se često desi da apelacioni sud obelodanjuje presude sa velikim zakašnjenjem u odnosu na trenutak kad su one donesene. Ja tu vrstu evidencije nemam, ali verujem Branku Ružiću i on kaže da je on uočio da je uvek stvar političke kalkulacije kad će to biti obelodanjena neka presuda. To je naravno samo po sebi jako loše. Nešto govori o apelacionom sudu. Tako da mislim da... A je za vas dovoljno obrazloženje kad se kaže nema dovoljno dokaza? Ma ne, nema govora da je dovoljno obrazloženje. Znate šta, mi nemamo pištolj koji se puši. Razumete, mi nemamo tu vrstu direktnog dokaza. Niko nije priznao da je dobio naređenje da ubije Ćuruviju. Niko nije priznao da je dao naređenje da se ubije Ćuruvija. Ima toliko indirektnih dokaza da ne samo što mislim da je dokazano da je državna bezbednost i ti konkretni ljudi ubili Ćuruviju, nego mislim da je to ono što nacija zna. Mislim da je mnogo ljudi čim je ubijen Ćuruvija pretpostavilo da ga je ubila država. Ali mislim da su i komisija za novinare i sud dokazali da ga je ubila država. Ja razumem da je apelacioni sud mogao da smatra da postoje problematične formulacije u presudi, ali to nije nikakvo opravdanje za apelacioni sud, jer postoji mnoštvo načina da se ono što je sporno u presudi dotera, otvori postupak, razjasni itd. Tako da sam ja imam vrlo loše mišljenje o činjenici da je apelacioni sud zaključio da mora da oslobodi sve pod izgovorom. A u stvari šta su uradili? Preinačili su prvostepenu presudu i pravosnažno oslobodili Radomira Markovića, optužbe za teško ubistvo u podstrekivanju Milana Radonjića, Miroslava Kuraka i Ratka Romića, da su kao saizvršioci izvršili teško ubistvo. Dakle, 2. februara na sajtu suda objavljeno je, citiram, da nema neposrednih i posrednih dokaza koji bi pouzdano potvrdili da su Marković, Radonjić, Kurak i Romić izvršioci ovog krivičnog dela. Dakle, kada se ovo pročita, ako verujemo sudstvu u ovoj državi, ne bi trebalo da imamo nikakav znak pitanja. Trebalo bi da verujemo da je ovo nešto što nije ni politička, ni lična odluka, nego da je ova odluka najviše instance
u našoj zemlji. Ali znate kako na suđenjima se radi? Dakle, sud može, sudije mogu da zaključe da za 100 godina zatvora ovo nam nisu dovoljno jaki dokazi. Ali ne postoji situacija u kojoj mi ne treba da imamo ikakvi sumnji. Mislim da je, da su policija, komisija i sud dokazali da su ovi ljudi odgovorni. Mislim da zapravo, ja ne verujem da postoji neko ko, osim možda njihovih porodica i njihovih advokata i dela javnosti, koji ne želi da se država optužuje. Ne verujem da postoji neko ko misli da država za ovo nije odgovorna. Ja u stvari mislim da je ogroman posao i sa optužnicom i sa suđenjima i sa te dve osuđujuće presude obavljen kad je reč o tome šta će nacija da misli, šta ljudi znaju. Ja mislim da ljudi znaju. Ja mislim da nacija zna da je država ubila Ćuruviju i da su u tome učestvovali upravo ovi ljudi koji su bili na optužnici. To ne znači da vi ako ste sudija ne kažete čekaj, imam presudu od neki sudija u apelacionom sudu, imam presudu 100 godina zatvora za ljude, ovo mi je neuverljivo i tako, ali... Ali čekaj, ako govorimo o država, dakle, država ubila, država 2015. posve drugačija krenula u borbu i vi ste, čini mi se, baš pričali kad smo se videli ovde prošli put da je država smogla snage da se uopšte upusti u ovako jedan slučaj. I na kraju država je uradila šta? Šta je država pokazala celim slučajem Ćuruvija, dakle od 99. pa do danas? Pa znate šta, u onih prvih, znači ona država Slobodana Miloševića je pokazala da joj ne pada na pamet da reši taj slučaj. A onda je 12 godina vladavine onih demokratskih vlasti i lidera koji su se zaricali za vreme 99. i 2000. pre dolaska na vlast, da čim dođu na vlast naći će ubice Slavka Ćuruvije. Ta država nije, po mom mišljenju, pokazala političku volju, zato što mi, kad je osnovana komisija 2013. mi smo vrlo brzo se sreli sa inspektorima, sa ljudima iz MUP-a, sa ljudima iz BIA i saznali da postoje dokazi, da se zna fizički na osnovu ovih mobilnih, kako se zove, mobilnih stanica, fizički da se zna gde su ljudi bili za vreme ubistva, koju su komunikaciju imali. Mi smo saznali da je slučaj rešen između 2007. i 2011. godine. I ne samo to, mi smo imali uvid u dokumentaciju sudsku i tužilačku iz koje se videlo da je Dragan Kecman zapravo rešio to ubistvo. Dakle, meni je, znate, ja sam pre nekoliko godina podnela ostavku u komisiji zbog toga što nisam htela više da predstavljam Udruženje novinara Srbije u bilo kom telu, ali mi smo imali dogovor i ja se nadam da će komisija taj dogovor da ispoštuje. Sad je trenutak da se objavi izveštaj komisije. Sad je trenutak da se objavi, po mom mišljenju, prvo iskazi svih svedoka koje smo mi saslušali, Verane. U ono vreme, kad smo radili na slučaju Ćuruvija, sve se to snimalo. O tome postoji dokumentacija. Mislim da moraju da se objave svi spisi, iskazi pred tužiocima i pred istražnim sudijama. Ja sam čitala te materijale koje mi nismo smeli da obelodanjujemo, nismo smeli da iznosimo iz zgrade u kojoj je dokumentacija komisije. To su neverovatne stvari. Prednost ove komisije je u tome što je Veran, nadam se, sada spreman i u mogućnosti da objavi mnoštvo materijala iz kojih ja nemam nikakve sumnje da će ljudi moći vrlo lako da zaključe ima li dokaza ili nema. Ja ne kažem da svaki sudija mora da misli isto o svakom predmetu i da iz toga proizilazi da su oni morali biti osuđeni, ali za moju pamet i za moje razumevanje stvari njihova je krivica dokazana i nemam nikakve sumnje da će ogroman deo nacije, kad sve to pročita, kad to bude dostupno i kad se bude moglo pretraživati taj ogromni materijal dokumentacioni koji je komisija
prikupila, mislim da ljudi neće imati sumnje. Znate, samo da kažem, u meri u kojoj se može uopšte reći da nešto nacija zna. Evo, pre nekoliko dana sam čitala kako londonski ekonomist utvrđuje iz istraživanja da 20% Amerikanaca mlađih od 30 godina misli da je holokaust izmišljotina, mit. Je li tako? A mi svi znamo da holokaust nije mit. Ja, ne možemo mi da ubedimo svakog posljednjeg čoveka i nekoga ko nije čitao, ali mislim da uvidu sve ono što je radila komisija, što je radio Dragan Kecman, što je radila BIA, što je radilo tužilaštvo i spisi sudski, mislim da ljudi neće imati nikakve sumnje u to da je ovim ogromnim naporom i države, znate, ne može vama država da garantuje da osuđujuću presudu. Ja barem mislim da ne može to ni jedna država da radi, osim, ne znam, o nekim stvarno najgorim diktaturama. Ali ovo što je urađeno je, po mom mišljenju, više nego dovoljno da svima bude jasno šta je istina, ja? Ubio Slavka Ćuruviju. Je li imate nameru da sve to obelodanite? Da, naravno, to je bio plan i kada smo radili na ovom slučaju. Sada u svakom slučaju je neophodno sačekati. Pa vidjet ćemo šta je moguće objaviti. Dakle, neke stvari zaista i dalje neće biti moguće objaviti zbog toga što je sada, pa zbog toga što imamo sada oslobađajuću presudu. Dakle, to pomalo ograničava količinu dokumenata koji se mogu objaviti, ali naravno sačekat ćemo presudu da vidimo obrazloženje suda. Da, to sam tela da kažem, naravno, i obrazloženje još uvijek nismo vidjeli. Ono što iz ovog obrazloženja možemo vidjeti je taj duh koji smo mi osjećali tokom suđenja. To je da postoji ta opstrukcija, velika opstrukcija same službe bezbednosti, pripadnika državne bezbednosti, svih svedoka, ali i službe bezbednosti koja je i dalje preživela i funkcioniše u različitim institucijama čekajte, društva. Su to neke paralelne strukture u okviru nekih institucija? Jer kad kažete državna bezbednost, dakle, pretpostavljam da ne mislite na sve ljude koji tu rade. Ne, naravno da. Radomir Marković je jedini praktično sa čela državne bezbednosti koji je osuđen do sada. On je, mislim, najmanje vodio državnu bezbednost. On je došao iz javne bezbednosti i on nije nikada ni prihvaćen kao državna bezbednost. Postoji jako puno moćnih ljudi koji su zaista gradili takvu državnu bezbednost koja je ubijala ljude tih 90. godina, između ostalog. Praktično, oni su praktično imali jako puno vremena da iznesu dokumentaciju, da iznesu dosije posle 5. oktobra. Dakle, taj period svi ga se dobro sećamo i naravno da se integrišu u različite institucije. Dakle, nije to, da kažemo, nekakva organizacija tajna ili tako dalje, nego jednostavno su dobro pozicionirani i na takvim pozicijama mogli su na različite načine da utiču, između ostalog, i zaštitom brojnih ljudi, brojnih aktera, a i naravno zaštitom ovog ljudi koji su ovdje bili optuženi. Tako da svo vreme je provejavala odbrana 90-ih. A zašto? Odbrana takvog načina rada. Kako to objašnjavate? Oni štite sebe. Dakle, oni štite te vrednosti koje su tada uspostavljene. Čak i jedan od advokata govorio o tome da je Slavko Ćuruvija izdajnik, strani plaćenik i da je on u stvari trebalo bi njegovo delo da bude izloženo suđenju, a ne ljudi koji su patriote, koji su branili sistem, branili državu i tako dalje. Dakle, dok god je trajalo ovo suđenje, postojao je taj napor da se taj aspekt stavi u prvi plan. I zaista sad vidimo u ovom kratkom obrazloženju da to i ovo veće radi. Dakle, ovo veće kaže da je bilo opravdano praćenje i da tu nije bilo kršenja zakona Slavka Ćuruvije tada. Dakle, i samo veće hoće da kaže da je Slavko Ćuruvije bio strani plaćenik i da je Radonjić s pravom pratio. Iako je to tokom sudskog procesa dokazano da je to bilo, da to nije bilo po pravilima službe i da je bilo potpuno neuobičajeno i javljanje na svaki 5 minuta i tako dalje. Da, i u stvari 11. aprila 1999. godine, možda je to trebalo na početku da kažemo, u centru Beograda ubica u haustoru zgrade u Svetogorskoj ulici ispalio je Slavku Ćuruviji hitac u leđa. I ovo što, o čemu sam malo prepričala sa Ljiljom, dakle 15 godina kasnije mi imamo u stvari početak suđenja. Kako vi vidite od 99. do 2015. godine
državu. Jer pričamo ovde sada o jednom sistemu koji je pokušao da se obračuna sa onim što se dešavalo 90-ih i očigledno nismo uspeli u tome, jel? Ima u jednom intervju Dragan Kecman kaže da je tada, kada se dogodilo samo ubistvo i on bio uključen u istragu, i da tada oni nisu imali svest o tome da je reč o ubistvu, političkom ubistvu, ubistvu ovog kalibra, nego su smatrali to i za vreme bombardovanja, naravno, još dodatno kao neko, tako se i tretiralo kao jedno uobičajeno ubistvo. I primetio je da nije tu bilo nikakve velike aktivnosti i želje da se istraži to ubistvo. Krajem 2000. godine pojavio se dosije Ćuran, dakle, jedan deo iz dnevnika koji je vođen tog dana u službi bezbednosti, koji je jasno govorio o tome da je državna bezbednost pratila Slavka na svakih 5 minuta, da je logika tog praćenja bila potpuno jasna, da je vodila samo jednom rešenju, a to je ubistvo. Dakle, koliko je dugo bio praćen Slavko Ćuran? On je, ta 2 dana je praćen. Mm-hmm. Znači, prethodnog dana, 10. je bio praćen i očigledno je bila namera tog dana da on bude ubijen. Međutim, kasno se javio poslednji pratilac, kasno je prijavio ulazak u haustor Slavka i Branke, i onda je Radonjić pobesneo i jako je kritikovao ljude, okupio ih je i rekao da naravno sljedećeg dana moraju svi da izjavljaju na svaki 5 minuta kuda se kreće i dokle je stigao Slavko Ćuruvija, i onda je, dakle, u posljednjem tom trenutku, u posljednjem pratiocu javio da se sklanja odatle, da se sklone iz ulice sa praćenja, kada se Slavko približio ulazu, da, kako bi ubice mogle da ga likvidiraju bez svedoka. Tako da, znači, imamo tada već jasan znak. Pričate o kraju 2000-te. Da, kraju 2000-te. I političku volju novih demokratskih snaga da se reši taj slučaj. Međutim, veoma brzo dolazi do tih prvih poteza koji su praktično ugrađena greška. Ostavljeno i dalje Rade Marković nekoliko meseci na čelu državne bezbednosti. To je bilo sasvim dovoljno vremena da se državna bezbednost konsoliduje. Posle toga ne mogu tačno da definišem razloge zbog čega u narednim godinama nije ovaj slučaj razrešen. Da li ste vi insistirali? Iako tada moguće tada je najviše moguće verovatnije da se razotkrije ovaj slučaj. Da, jeste vi insistirali na tome tih godina? Pa, udruženje novinara su svake godine, naravno, vezano za ovaj dan, insistirali na tome da to ubistvo bude razrešeno, ali nije bilo nekakvih velikih pritisaka i aktivnosti. Prvi put sam ja 2009. na jednoj konferenciji sreo Borisa Tadića i tada mu predložio da pojačamo nekako snage, da se i novinari uključe u razrešavanje, znači nešto na tragu ove komisije za istraživanje ubistava novinara. Njemu se to tada svidelo kao ideja i rekao da će preneti njegovom šefu kabineta, i ja sam poslao nekakav nacrt kako bi ta komisija trebala da izgleda, ali nikada nisam dobio odgovor na to. Zato sam 2012. godine razgovarao o tome, između ostalog, da li bi tako nešto dobilo podršku sa Dunjom Mijatović, koja je tada vodila Kancelariju za slobodu medija OEBS-a, da li bi to OEBS podržao i tako dalje. Onda sam otišao kod Aleksandra Vučića i to mu predložio, naravno, između ostalog, i sa ovom informacijom da bi tako nešto i OEBS podržao i tako dalje. Tada došlo do osnivanja. On je rekao da se slaže sa tim, i tako je počelo formiranje komisije. Dakle, mnogi misle da se to sad i tako žele da interpretiraju, iako ovo 1000 puta ponovljeno, da je to Vučić osnovao komisiju da bi sam sebe oprao i da bi našao nekakav mehanizam, dakle, da pacifikuje celu priču iz 98. godine, kada je on bio ministar i kada je zaista bio u snažnom sukobu sa Slavkom Ćuruvijom i njegovim medijima i njegovim novinama. Ovo je istina. Mislim, ja sam tada tražio da mi dobijemo podršku kada dolazi do opstrukcije u radu komisije, kada dolazimo do dokumenta i tako dalje. I on je davao tu podršku kad god se tako nešto događalo. Znači, osniva se komisija, u okviru komisije se nalazi vrh MUP-a. Dakle, tada je to Veljović, Rodoljub Milović, Slaviša Softić. Dakle, ljudi koji vode najvažnije, direktor policije, najvažnije sektore. Ovo napominjem zbog toga što je tih prvih 2 godine rada komisije veoma važno, jer je tad se došlo do optužnice za ubistvo Slavka Ćuruvije.
Kasnije je sa dolaskom Nenada Stefanovića na mjesto ministra policije praktično policija dosta indiferentno gledala na rad komisije i naravno, naročito kada je Dijana Hrkalović počela intenzivnije da vodi sam MUP. Ja sa njom nikada nisam komunicirao, iako smo pre toga, na primjer, svi imali gotovo dnevnu komunikaciju, mislim, na period dok je direktor bio Veljović. Tako da je postepeno slabio zainteresovanost institucija, te institucije u ovom slučaju, kada reč o svim ovim istragama o kojima govorim i u slučaju Milana Pantića i Dade Vujasinović. To je, dakle, ta politička volja je bila mnogo izraženija tih, znači od 2013. do, može se reći, 2016. godine. Mm-hmm. Posle toga je počelo da pada zanimanje i ja sam mislio, na primjer, da ćemo mi lakše doći do optužnice za slučaj Milana Pantića, ubistvo Milana Pantića. Međutim, na taj slučaj je nekako od početka gledano kao neki manje važan slučaj, kao neki slučaj koji je nekako u drugom planu i zaista se ta istraga jako dugo rastegla i tek kada je Dragan Kecman postao šef i te radne grupe ispred MUP-a, došlo se do velikih pomaka i do gotova razrešenja ovog slučaja za koji je potrebno još dodatni angažman prvenstveno tužilaštva. Dakle, tužilaštvo bi moralo da uključi tu ili tužilaštvo za organizovani kriminal i da mnogo, mnogo veći značaj rešavanju slučaja ubistva Milana Pantića. Dobro. Hoću da se vratimo na vreme rada i bavljenja poslom novinarstva tih 90-ih godina. Uopšte, kako je moguće da jedan novinar, pa kasnije urednik, pa kasnije i vlasnik i osnivač i urednik, dođe u takvu situaciju da ga državna bezbednost prati i da se uopšte dođe u tu situaciju da postoji, kakva smo država u tom trenutku kada možemo da pomislimo da može da se desi ubistvo novinara? Sad ću opet da citiram Branka Ružića. Znači, u stvari se radi o nekih 17 ključnih meseci pred kraj vlasti Slobodana Miloševića, kad se već približava ova opasnost ratna, kad se država osjeća žestoko ugroženom, tada je ubijen Ćuruvija, ubijen Stambolić, izvršena dva napada pokušaja ubistva na Vuka Draškovića. Mogu li samo da objasnim, kad Beran govori o opstrukciji, znate kako se ona, zašto ja stvarno insistiram da se objave svi papiri, sva dokumentacija i mislim da nije, Verane, nikakvo opravdanje to što su oslobađajuće presude. Ono što jedino može da se zaštiti, to su neki ljudi sporedni, njihova imena, da ih ne uvlačimo, da. Neki, razumete, a ovo ostalo mora sve da se obelodani. Kad se to obelodani, vi ćete vidjeti da ljudi iz državne bezbednosti daju izjave ovo 2001. kad Veran kaže da se pojavila ta politička volja da se to reši, oni daju izjave o tome kako je bilo praćenje. Uzgred, praćenje naravno nije bilo samo ta dva dana, on je praćen mesecima, ali je praćenje Slavka Ćuruvije i tajno snimanje njegovih razgovora intenzivirano u nekim periodima. Mm-hmm. Recimo posle povratka iz Vašingtona u decembru 98. onda celo vreme ga prate. Oni ali je znaju, završeno. Da. Dakle, inspektor koji je bio zadužen za njegovo praćenje i upravljanje ima dokument i izvešte da se to praćenje završava 26. marta. Dakle, u tada redu, se kaže redu, nema, više do nema. Desetog, nema do, da, do desetog, i onda nema redu, do početka. Ali znači, Ćuruviju jako dugo prate. Ono što je važno, ono što će se vidjeti kad uđete u tu svu dokumentaciju, znači ti ljudi iz državne bezbednosti kad ih suoče sa tim pisanim dokazom da su pratili Ćuruvi, oni se sećaju neke stvari, oni daju iskaze. Međutim, kad Dragan Kecman dođe do baznih, do podataka, interpretira podatke iz baznih stanica i ne kaže njima, ja sad znam gde ste vi bili, ali im postavlja konkretnija pitanja, njima se vraća sećanje. Naravno, ovo kažem pomalo podsmešljivo. Oni onda dopunjuju svoje iskaze. Kako ih suočavaš, kako se vreme prolazi, kako ih suočavaš sa više dokaza, oni otkrivaju sve više. Znači, neće vam niko iz državne bezbednosti reći da vam ispričam sad kako je to bilo, pa ko je meni šta naredio. Ali se može pratiti
kroz ceo slučaj se vidi kako oni daju više podataka. Znate, u tom prvom periodu, ja ne znam šta Veran pričao privatno sa Borisom Tadićem 2009. ali ja sam 2010. saznala, došla u posed nekih iskaza kriminalaca koji su privođeni posle ubistva Zorana Đinđića. U tim iskazima oni razgovaraju o tome ko je ubio Slavka Ćuruviju i od koga je traženo da ubije ubice Slavka Ćuruvije. To su kriminalci, neću sad da iznosim imena da nešto ne pogrešim, radi se o braći Simoviću, Nenadu Iliću, o Miletu Lukoviću, kumu i tako. Ja 2010. se odlučujem na prilično onako, znate, desperatan potez da izađem u javnost i kažem imam na engleskom jeziku iskaz kriminalca. Taj iskaz datira iz godine kad je ubijen Đinđić. Zašto nas niko nikad nije obavestio da postoje novi podaci, da postoje ti iskaze? Ja ne kažem da su ti kriminalci koji su davali te iskaze o ubistvu Ćuruvije kad su pokušavali da se nagode sa tužilaštvom, da ne bi bili optuženi. Vi znate da su oni, da je tada u ovoj akciji Sablja mnoštvo ljudi uhapšeno, ispitivano, i oni su pričali razne stvari. Mi o tome nikad nismo bili obavešteni. Da je u nekoliko iskaza ljudi pričali o tome ko je ubio Slavka Ćuruviju i kako od njih traženo da ubiju ubice Slavka Ćuruvije, jer je to izgleda neka praksa u službi, da kad iskoristiš nekog da posle uklanjaš tragove. Ja tada počinjem da tražim da se osnuje komisija po uzoru na Vorenovu komisiju. Kad je nešto vrlo sumnjivo, kao što je bilo ubistvo Johna Kennedyja, i kad nacija ne veruje policiji, ne veruje FBI-u, jer su videli na 3 dana posle ubistva Johna Kennedyja kako Jack Ruby ubija Oswalda. I tada američka vlast ne zna šta da radi i oni osnimaju Vorenovu komisiju. Na čelu je predsjednik Vrhovnog suda Amerike, ta komisija radi 3 godine, izdaje izveštaj na 880, ja mislim, i 8 stranica, i obelodanjuje, posle toga je, nije ona sve obelodanila, ali obelodanila skoro 1000 strana internih saznanja i sva svedočenja svedoka pred tom komisijom. Ni tada, znate, neki su, kad je ta komisija osnivana, neki su rekli nemojte to da radimo, takva komisija, što nikad nismo imali, će uneti još više kontroverzije i ljudi će još manje da veruju vlasti. Znači, kad se osnivaju komisije, kad se ove stvari rade, nešto nije rešeno toliko dugo, to se radi da biste pridobili javnost i da biste ubedili javnost u nešto. Ideja je da se nacija veruje državi, da veruje tužilaštvu, da veruje policiji. Vi znate da verovatno pola Amerike ni sad ne veruje da je Lee Oswald sam ubio Kennedyja, mi smo gledali i film. Dakle, vi ne možete nikad da postignete tu potpunu saglasnost, ali se makar može pred oči javnosti izneti mnogo više dokumenata. I ja sam stvarno ponosna što smo uspeli da prikupimo toliko dokaza i što smo uspeli da, po mom mišljenju, ubedimo najveći deo nacije da je država ubila Ćuruviju, i ja stvarno ne znam nikoga ko u to ne veruje. Uostalom, nikad se nije pojavila nikakva paralelna teorija. Nikad nije bilo ono što kažu Amerikanci van razumne sumnje. Nikad nije bilo razumne sumnje da je moglo nešto drugo da se desi. Ovi znamo podaci... Znamo li za ovo zašto, evo, mi pričamo već pola sata o tome, ali za to je doneta oslobađajuća presuda. Jeste, na kraju je apelacioni sud donio, ali su donete i 2 osuđujuće presude. Što znači da su neke sudije iz toga izvukle potpuno drugačije zaključke. Ja neću sad da sugerišem da je apelacioni sud bio pod nečijim pritiskom. Ja mislim da jeste moguće da neki sudija čita iste spise i da kaže ne možeš na osnovu ovih indirektnih dokaza da osudiš ljude na 100 godina. Ali ja sam uverena da i te kako to možeš. Mi smo skupili više dokaza nego što su skupili oni ljudi u ubistvu Kašogija, ovog novinara Washington Posta, kog su ubile saudijske službe. Dakle, pošto sam to stalno pratila, jer je to slična vrsta ubistva, sumnjalo se na princa
Mohameda bin Salmana da je dao naređenje. To naravno nikad nije dokazano, ali je 11 ljudi osuđeno za to ubistvo jer je princu bilo vrlo u interesu da se na brzinu završi to suđenje i da on kaže evo ja sam ovo rešio. Zora Dobričanin je u petak odmah, pošto smo saznali ovu informaciju, kao advokat optuženih poslala saopštenje. Ona je branila dvojicu radnika državne bezbednosti u postupku za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije. Rekla je da je pravda spora, ali da je pravda dostižna. Navela je da je tokom postupka govorila da ne postoji ni jedan dokaz protiv okrivljenih i da je spremna lično da, kako se navodi, odrobija svaki dokaz protiv njih jer ih nema. Pravo je pobedilo pritiske politikanata i stručnjaka za sve i svašta. Ova presuda uliva nadu da istina oslobađa. Dobro, znate, ima i ono, videla sam da su mnogi ljudi to citirali, da, nažalost, pravo i pravda često uopšte nisu, ne podudaraju, nisu jedno te isto i kad provedeš čitav pravni postupak, često do pravde ne dođeš. Mislim da ovde Slavko Ćuruvija, za njega nema pravde. Ja razumem da to gospođu Dobričanin ne zanima, ali mene zanima, Slavko Ćuruvija nije doživeo pravdu. Ovo nije pravda. Dobro, vratite se u vreme vašeg posla, novinarstva 90-ih. Kako se taj posao u to vreme radio? A oboje ste radili u tim vremenima. Pa evo, ja sam radila... I ko je bio Slavko Ćuruvija za nekog, kažete, malo pre mladih, mladi koji ne znaju? Hvala vam na to pitanju, da. Znači, Slavko Ćuruvija, ono što je za mene važno kod Slavka, jer ja sam napustila redakciju Vremena da radim u redakciji Evropljanina. U to vreme moj najbolji prijatelj iz Vremena mi je sa suzama u očima govorio: Ljiljo, pa to je prijatelj Mire Marković. Pa nećeš valjda preći u redakciju koju vodi čiji vlasnik, prijatelj Mire Marković. To je godina koja? Pa 97. Sedma, jel? Da, 97. počinje. Slavko je oformio redakciju. Ja sam se tu u stvari predružila Draganu Bojoševiću i Ivanu Radovanoviću. To je nova redakcija Evropljanina. Oni su već pre toga radili u Dnevnom telegrafu. Znači, mi osnivamo taj Evropljanin i nije Slavko Ćuruvija osnovao ni Evropljanin ni Dnevni telegraf da bi ušao u sukob sa Slobodanom Miloševićem, nego je takav bio sled događaja. Dešavale se stvari na Kosovu. Mi smo na njih kao redakcija reagovali. Dešavale su se stvari u političkom životu, mi smo o tome pisali. Prvi pravi sukob sa porodicom Milošević je bilo kada je Evropljanin osudio projekat Mire Marković o reformi univerziteta. I tada je naslovna strana ide san profesorke Mire Marković i ja tad sebi kažem: gotovo je, mi smo sad u sukobu sa režimom, vrlo sličnom onom u kom je Vreme, u kom sam pre toga radila, bilo u sukobu sa režimom. A u stvari ste želeli i dogovorili se kakvu uređivačku politiku da imate? Samo smo hteli, sve ono što je Slavko rekao u prvom broju Evropljanina, kada on kaže, između ostalog, znam da će nekima da smeta naziv Evropljanina, će da kažu: pa vidite li šta nam radi Evropa, ali svaki je Evropljanin u nekom trenutku svog života, svaki je građanin Evropske unije u nekom trenutku života postao žestoko antievropski nastrojen. Znači, on je branio naziv Evropljanin, to se moralo tada braniti. Znate, 97. naš moj prijatelj David Binder iz New York Times je govorio: Slavku, u mom prisustvu jesi ti normalan, kakav Evropljanin, pa jel ti vidiš kako se Evropa prema Srbiji i Srbima ponaša? Znači, mi pravimo pristojne neke novine po uzoru na neke zapadne uzore. Slavko je bio vrlo prozapadno nastrojen, ali kad kažem da je bio prozapadno nastrojen, i ovo mi je najvažnija zapravo stvar, on nije bio prozapadno nastrojen u smislu da, znate, on nije bio prozapadno nastrojen u smislu da je odobravao sve što je rađeno protiv Jugoslavije i protiv Srbije i protiv Srba. On je bio žestok kritičar i američke i zapadne politike prema Jugoslaviji. Na onoj stranici novina koju se najčešće prikazuje, kad on drži Dnevni telegraf na kom piše da je Evropljanin osuđen da plati $240.000 u roku od 24 sata zbog tri teksta koja se nisu
koja su povredila patriotska osjećanja nekih građana koji su nas jeli, prijavili po tom novom zakonu. Kad on pokazuje tu naslovnu stranu na kojoj to piše, to je najčešća fotografija njegova iz tog vremena, odmah ispod toga imate naslov Ćuruvija odbio Solanin i Clarkov poziv. Znači, to je ono vreme kad dolaze Javier Solana u oktobru 98. Javier Solana i Wesley Clark da pregovaraju sa Miloševićem jer su odgodili bombardovanje oktobarsko. I onda oni pozivaju novinare, pretpostavljam B92 vremena, svih opozicionih redakcija, i Slavko Ćuruvija izdaje saopštenje da on u momentu kad preti NATO bombardovanjem Jugoslavije neće se sastajati sa Solanom i Clarkom. Jeste vi tad bili, Vera? Mislim. Niste? Ali ko je bio? Ne, sam ne sećam se. Ja mislim da je Saša Mirković možda bio, jer mislim da mi je Saša Mirković to i pričao. Dakle, ispred 92-ke. Jeste. Dakle, Slavko to odbija. On posle ide da svedoči u Helsinškom odboru u američkom kongresu u decembru. Jer u međuvremenu on je potpuno izgubio. Njegove su novine zatvorene, imovina konfiskovana, redakcije ne postoje. On štampa nekako, pa švercujemo Evropljanin iz Zagreba preko Bosne i Hercegovine u Srbiju. On tada... I imao je dilemu da li da ide. Jako, mi smo razgovarali. To sam čula tu Veranovu priču, kako on imao dilemu. Ja moram da kažem da ne samo što nije imao dilemu, nego on je meni došao... Ja sam prešla u Evropljanin jer sam želela da radim u Listu. Ja sam također radila za tu jednu američku agenciju za pomoć medijima. Nisam htela da predlažem pomoć Listu u kom radim, što je bio Evropljanin, tela sam da radim u nekoj redakciji koja ne prima zapadnu pomoć, razumete? I posle nekoliko meseci mi dolazi Slavko i kaže, mi Ljiljo moramo da tražimo pomoć, mi smo ugašeni, nama je konfiskovano, mi smo pod pritiscima, ja moram na zapad da tražim pomoć, i tada mi svi tražimo šta da uradimo. Ja saznam da u Vašingtonu Milan Panić svedoči i da Milan Panić može da ubaci Slavka. Možda je Slavko nekom pričao da imao dileme, ali na mene je naprotiv oduševljeno prihvatio to, da on zamolio me da mu prevedem govor koji će da pročita. I vrlo je hteo da ide. Išli smo, Branka Prpa, Slavko i ja, u Vašington, da on svedoči. Dakle, on je bio čovek koji je u Vašingtonu predamnom, u State Departmentu, žestoko kritikovao američku politiku i govorio im, da li ste vi normalni, vi samo pretite bombardovanjem, da ste srušili spoljni zid sankcija, da ste dozvolili, posle Daytona, da ste dozvolili Slobodanu Miloševiću da ponovo uđe u Savet Evrope, čemu se on se toj, Slobodan Milošević kad je pravio mir u Daytonu, nadao se da će njegova nacija da izađe, da će njegova država da izađe iz izolacije. Amerikanci mu nisu rekli da će skinuti sankcije, ali da će staviti veto na skidanje spoljnog zida sankcija. I on je ostao pod sankcijama u Evropi, nije mogao da uđe u Savet Evrope, i Slavko kaže da je Slobodan Milošević ušao u Savet Evrope posle Daytona, on ne bi sada gasio moj list jer bi znao da će ponovo biti izbačen. Vaša zapadna pogrešna politika je delom odgovorna za krizu. Moram da kažem i da ja, u New York Times je u martu ili aprilu te godine iznosio, još uvek dok je Slavko bio živ, iznosio Slavkove procene situacije, gde on govorio, zapad je, ovo je bila pogrešna politika, Milošević će raditi, vi imate tu politiku, Milošević je kukavica, ako ga pritisnemo on samo reaguje na silu, on će da popusti. I Slavko objašnjava, on neće da popusti oko Kosova, neće popustiti, pogrešno ste sve odradili i procenili. To izlazi za vreme, ja mislim, već bombardovanja u New York Timesu. To mi je važno da kažem, da Slavko Ćuruvija nije novinar, on je, u stvari, njegova opasnost za režim je bila otuda, što odjednom on se otkida od Mire Marković, prestaje s njom, on se otkida, on postaje politički stvarno protivnik. On je u Vašingtonu govorio, gospodo, Slobodo Milošević neće da mi dozvoli da izdajem novine. Ja ću morati da srušim Slobodana Miloševića da bih mogao da budem novinar. Eto, to je bila njegova... A šta znači ta formulacija, otkida se od Mire Marković? Otkida se od Mire Marković, posvađa se sa Mirom Marković zbog kosovske politike i unutrašnje politike vlasti. On kritikuje i
kad se to žestoko posveća sa Mirom Marković i on se vrati u redakciju i kaže nama ovo je kraj, mi smo u opasnosti. Mi tad ne izgovaramo, tebi je uperena cev, jeli, ka slepočica, ali mi razumemo šta se desilo. Ali znači, njegova opasnost za režim je bila u tome što je on izdavao najtiražniji tabloid, što je on viđen kao neko koji je bio, odnosno neko ko nije bio u B92, ko nije bio u vremenu, ko nije vodio opozicionu politiku u mediju. Neko koji je, znači Slavko Ćuruvija je bio neko koji je bio dobijao kredite od državnih banaka, imao podršku za svoj biznis. Jednom mesečno se sastajao sa Mirom Marković. On je prestao da se sastaje s Mirom Marković jer se posveđao sa njom kritikujući politiku vlasti 98. godine. Znate, i u tom smislu je on bio opasan za režim, jer je delovalo da se režim počeo razlivati. A u stvari, kako vi u to vreme gledate Slavka Ćuruviju? 97. je započela jedna ozbiljnija represija prema medijima i te 97. godine je nastradalo, bilo zatvoreno oko 72 radio i TV stanice u Srbiji. Mi smo u ANEM-u jako bili angažovani na tome da se te stanice vrate u etar i dosta toga smo uspeli da uradimo. Prvo vas to pitam namerno, zato što ako postoje mediji koji podržavaju vlast, ako postoje opozicioni mediji u koje su tada ubrajali i 92-ku. Kakav medij je Evropljanin? Ko je Slavko Ćuruvija u to vreme? Htio sam da dođem do toga. Ovo je neka određena mala vrsta geneza te 2-3 godine. Znači, te 97. godine meta su bili elektronski mediji. Sljedeće godine počinje već u martu operacije na Kosovu i zaista tada su prvi put urednici pozvani u policiju da se prenese na način na koji bi morali da izveštavaju. Ja mislim, svi su odbili, uključujući telegraf, dnevni telegraf, da na taj način izveštavaju, dakle, ono kako država govori. I tada kreće priprema za rat nekakav. I donosi se na kraju i zakon o javnom informisanju i prve žrtve, odnosno fokus tog zakona o javnom informisanju, to se vidi po suđenjima koja su vrlo brzo usledila i su pisani mediji, posebno Dnevni telegraf, Vreme, Danas i tako dalje. To su svakodnevna suđenja i to je svakodnevne kazne na izuzetno visoke novčane kazne. Kasnije Slavko je dobio i zatvorsku kaznu. Dakle, kreće represija. Kreće, dakle, jedan nekontrolisani pritisak na medije sa veoma drastičnim kaznama. I praktično ide se na uništenje medija. Dakle, nije to sad više kažnjavanje, podržanje pod kontrolom i veoma brzo dolazimo u situaciju u kojoj Dnevni telegraf i Evropljanin postaju egzistencijalno ugroženi, njihov opstanak. Dakle, sve do trenutka dok ne krene ta vrsta represije, mi nemamo neke dodirne tačke. Dakle, to je tabloid. Kako vi gledate na njega? To je tabloid. Dakle, mi se nismo ni poznavali. Gledamo iz onog nedeljnog telegrafa, tabloidnog, izlazi priča. Znači, to je sad pitanje te veze sa vlastim. Pa da, pa o tome vam govorim. Lično se nismo znali. Ne, ali lično kako ga profesionalno vidite, kako ga doživljavate? Tabloidi nisu nešto što ja, što je deo mog nekakvog, nečega što bih voleo u novinarstvu i tada to i jednostavno ne primećujem. Dakle, nije mi to pred očima. U svakom slučaju pratim, jer je veoma dobar sastav ljudi koji rade u Dnevnom telegrafu, veoma veliki broj profesionalnih novinara, urednika, Tijanić je tamo, Tirnanić piše, Evropljanin kada kreće izlazi, malo je brojeva izašlo, ne znam koliko, ali svaki broj je bio nekako unikatan i svaki broj sa sobom nosio jednu vrstu nekog potpuno novog pristupa, snažnog prema državi, prema kritici, prema politici u društvu, tako da onog trenutka kada kreće napadi tog tipa na Dnevni telegraf, mi potpuno postajemo glasilo svih onih koji su napadani i koji su na suđenjima i čak me i Slavko jednom sreo na ulici i pitao što ti toliko nas braniš. Naravno, nama je to bilo potpuno prirodno da tako nešto radimo i stali smo baš onako potpuno iza redakcije i svakodnevno su ljudi gostovali kod nas. I ono što nisu kasnije mogli, eventualno kroz novinu, mogli su preko B92 da radi. Ali više vas ovo pitam, dakle, jel vi kažete, dakle, ovo je
neko ko je novinar Mire Marković, pa je... Ne, znali smo mi... Pa je okrenuo stranu, ili ga doživljavate kao nekoga ko pokušava da bude na sredini i ko pokušava da se bavi zapravo zaista novinarstvom. Kakav je on u vašim očima? Jer sad kažete, to je bila redakcija koja je brojala mnogo kvalitetnih ljudi. Je li u te kvalitetne ljude ubrajate i njega? Apsolutno. U to vreme. Apsolutno. Dakle, on je, ja sam poznavao njegovo ime i od pre ratova, jel da tako kažem. I napisao je do tada već nekoliko knjiga, bavio se nekim poznatim disidentima, politički problematičnim temama, tajnom policijom i tako dalje. Dakle, imao je apsolutno izuzetan novinarski nerv. On je između ostalog i na onoj fotografiji kada Slobodan Milošević na Kosovu govori niko ne sme da vas bije. Dakle, on je tu, on je prati to zbivanje. Komunikacija sa Mirenom Marković, dakle, nije mi se svidela, dakle, nije to nešto što, ali sam razumeo, on je imao potpuno drugačiji pristup novinarstvu, on je od novinarstva pravio biznis, to je zaista za njega bio biznis, ali svako nas je, mislim, na, eto, B92, mi smo više govorili u kategorijama ideja, nekih ciljeva. Mi smo na neki način bili pomalo i pokret, a ne samo mediji i tako dalje. Znači, volili smo da organizujemo razne stvari, od kulturnih zbivanja do, ne znam, različitih manifestacija, protesta i tako dalje. Tako da, razlikovali smo, ali to je kvalitet te medijske scene tada. Svi smo se na neki način nadopunjavali. Da, kad kažete pokret, neko će reći onda bili ste opozicioni mediji. Jel će pogrešiti ako tako nešto izjavi? Pa može se kaže opozicioni, ali to mi nikada nismo pripadali opoziciji. Znači, nama je uvijek smo imali nekakav i otklon prema bilo kakvom političkom angažmanu. Dakle, da budemo saveznici u političkom smislu. Ali smo snažno podržavali. Kada kaže Ivan Radovanović u kolumni, kaže, ako su, koji je napisao i objavio juče na sajtu RTS-a, kaže, ako su postojali među tom sirotom profesijom, kako naziva novinare, oni koji su mislili da su novinarska aristokratija, onda smo to bili mi, zahvaljujući njemu. Jel ste ih gledali kao aristokratiju novinarsku? Pa ne, nisam. Mislim, gledao sam. Jeste se vi osjećali tako? Ba, ja moram da kažem da jesam. Meni se dopadao projekat Evropljanina i dopadalo mi se ono što smo radili, a na ono vaše pitanje u čemu se razlikuje novinarstvo Slavkovo tada, iako ga još, eto, nek Veran kaže koja je tačno tačka na kojoj Slavko postaje prihvatljiv kolegama koji su opozicioni mediji. I ja moram da pohvalim sad B92, Veran je u pravu kad kaže... Možda smo mi bili opozicioni mediji, ali smo bili i vrlo profesionalni mediji, to je stvarno istina. Slavko je doživljavao profesionalizam tako da je, kad on se posveđao sa vlastima žestoko oko jednog saopštenja koje nije preneo, jednog državnog saopštenja od kog je napravio otklon, gde on, kad je pobijena porodica Jašari, on je insistirao na tome da neće redakcija se ogradi od te formulacije da su ubijeni samo teroristi u toj zgradi, i on je rekao da deca, starci, žene u toj porodici nisu teroristi, oni su Albanci. I tu je, to je bila jedna od prvih stvari oko kojih je bila javna svađa. Ali jel mogu još jednu samo da stvar kažem? Kako je ne? Jer se osjećam krivom što se, kad smo pričali o načinu na koju se ponašale demokratske vlasti. U tom periodu ja, Udruženje novinara Srbije, ja tražimo da Slavko Ćuruvija dobije ulicu u Beogradu. Tada, recimo, i Veran se tad ne slaže sa mnom, i Nuns je žestoko protiv, oni kažu, ako mu damo ulicu, vlast će osjećati da je uradila dovoljno i neće nikad naći njegove ubice. Ajde, to su razlike u mišljenju. Treba da sad, da odamo priznanje gradonačelniku Beograda Draganu Đilasu, koji je kao gradonačelnik prihvatio inicijativu, uredio da država, da grad to prihvati i da Slavko Ćuruvija dobije ulicu, čini mi se, 2011. godine. Što je bila zapravo velika stvar i veliko nam ohrabrenje, da ne bude da i ono, da ne bude da ona država nije htela ništa da uradi za Slavku. Mislite, ta ona demokratska, post-petooktobarska do 2012. I također vi možete da vidite iz tih svih dokumenta koje će, nadam se, Veran da u izveštaju komisije da obelodani, i tu vidite da Dobro, ali rekao je već Veran da neće moći sve.
Dobro, neće moći sve, ali ima, to se mogu samo zacrniti, kao što je urađeno u Vorenovoj komisiji, zacrniti neka imena, ali sve to, po mom mišljenju, sada kad je sve gotovo, može da se objavi. E, iz toga će se videti da nastavlja se ta istraga i da, pogotovo, ja sam našla kako zahteva tužilac da ga obavesti policija. Postoji, znači, tužilac ne zna. Evo, ovo je ono što je mene frapiralo. Ja sam tek kad sam ušla u komisiju saznala da tužilac Mandić ne zna da postoji iskaz ovih kriminalaca koji ja obelodanjujem na engleskom jeziku jer ih dobijam iz diplomatski. I on traži, ima to njegov zahtev, da mu se javi ko je govorio o ubistvu Ćuruvi i da mu se kaže ko je prevodio na engleski i da li je to dostavljeno nekim ambasadama. I dobija. Znači, pa dobija odgovor da ništa nije prevođeno, da ništa ne postoji. Mi smo najveću, jel da, neku operativnost imali od vojne bezbednosne agencije. Oni su nam rekli ništa ne postoji. Mi ništa ne znamo, nismo vodili fajl. Kod nas nema ništa u Ćuruvi. Recimo, njima nisam ništa verovala i jedva čekam da se pojavi, kad Veren objavi izveštaj, jedva čekam da se pojavi taj zapisnik tog iskaza koji je pred komisijom davao šef vojno-obaveštajne agencije, koji sad vidim sve zna o našoj istoriji i pravi neke projekte na RTS-u i učestvuje u njima i verovatno je pomogao sa mnoštvom papira, a o Slavku Ćuruvi koji se družio sa šefom generalštaba, koji je sa Momčilom Perišićem dogovarao, izgleda to bez znanja redakcije Evropljanina, ali mi smo posle saznali razne političke akcije, VBA kaže nemaju pojma, nemaju fail, nemaju ništa. Eto, i to je, će biti zanimljivo da se pročita. I još jedna stvar koja, mislim, mogli bismo verovatno da pričamo 3-4 sata o iskustvima i o radu i o tome kako su uopšte izgledale te godine baveći se novinarstvom, ali ta formulacija koju, opet se vraćam na Ivana Radovanovića od malo pre, s kojim ste i radili zajedno, koju on koristi, da je rečeno Slavku Ćuruvi da ga je Mira Marković već ožalila, kada u stvari oni pretpostavljaju na šta se misli, ali niko ne može da uopšte zamisli da postoji mogućnost da se tako nešto zaista i desi. Više je to kao uterivanje straha, jel? Ili se razmišlja, pa ovo možda može Slavku da se desi. Naravno da mi razmišljamo da to može da se desi, ali to je kao ovo što smo, Veren i ja, saznali da je oslobađajuća presuda, a onda provedemo narednih 9 meseci nadajući se da neće biti oslobađajuća presuda i nadajući se da će neko da shvati šta se dešava. Eto, to je. Znači, mi razumemo šta je taj raskid. On se vratio, Slavko se vratio sa tog susreta i rekao je ovo nam je posljednji susret. Mislim, on je znao šta je uradio i on je znao kako se rastao sa Mirom Marković i on jeste bio uplašen, ali to što smo mi bili uplašeni nije uticalo da promenimo ponašanje. Mi smo stvarno u taj Evropljanin, u to novinarstvo verovali i to je bilo dobro novinarstvo. Dobro, i njemu kad kažu, kad mu javlja drug iz policije na početku bombardovanja, uzmi ženu i dete i beži. Da, on ima dvoje dece i nije živeo sa njihovom majkom. On je stvarno shvatao da ga bombardovanje strahovito ugrožava i on je bio doneo odluku da ide kod Mila Đukanovića. Međutim, on je nama pričao, mi smo imali taj posljednji redakcijski sastanak u Staklencu, u Medija centru na Trgu Republike, i on je nama rekao, ja sam, kad je Javier Solana izdao ono prvo naređenje, znate, ne ono da noćas počinje bombardovanje, nego to se zvalo aktivacijono neko naređenje Javiera Solana o bombardovanju, on se vratio odmah u Beograd i odlučio da on ne može da ne bude u Beogradu za vreme bombardovanja. Branka Prpa nam je pričala da ona njemu rekla, ubićete. Ali on je bio spreman na svaki rizik. Mi smo stvarno duboko verovali u tu borbu, da imamo, u to da imamo pravo da izdajemo novine u kojim pišemo ono što mislimo ili verujemo ili ono što smo saznali, što smo proverili. I podržavao vas je u tom. E sad, recite mi, šta će sada u ovom vremenu,
danas, u narednim danima, dakle, da li, pod broj jedan, da li su kolege koje su se i zalagale, ne i kolege, i kolege, i porodice, i prijatelji, i fondacija, svi su se zalagali za isto, a to je da presuda bude osuđujuća. Dakle, da li će se sada, pošto isto vidim da se dele oni koji su sad zapravo na pravoj strani i koji misle i smatraju da ovo nije u redu i oni koji nisu na pravoj strani, a koji imaju isto to mišljenje. I evo, recimo, Ivan Radovanović kaže, neki mi oduzimaju pravo na bol, kao da moja bol, a sećajući se Slavka, nije ista kao i bol nekih drugih koji su na nekoj drugoj strani, na kojim god stranama da smo bili. Šta ćemo mi sada? Moram samo da kažem da Saša Mirković nije bio na onom sastanku. Izvinite. Sa Solanom. Dobro. Dakle, nismo imali to vreme kontakte sa predstavnicima. Jeste se setili ili ste proverili? Proverio sam. Dobro. Ajde sad da se vratimo na ovo moje pitanje. Da, od početka rada komisije mi smo imali polarizovani odnos o samom radu komisije. O samom nastanku komisije. Dakle, deo medijske zajednice je bio protiv osnivanja komisije. I na samom početku rada komisije, dakle, posle nekoliko meseci, predstavnik NUNS-a je izašao iz komisije. Pod objašnjenjem kojim? Davao je nekoliko vrsta objašnjenja, ne znam, da sad ne mogu da interpretiram onu... No dobro, ali sad ste vi razumeli, razumeli ste da je izašao zato što... Mislim da od početka je svima smetalo što je to Vučićeva vlada osnovala komisiju koja će se baviti istraživanjem. Što, zbog ljubomore, što nisu oni pre toga ili iz nekog drugog razloga? Ne, zbog toga što je sad to odnos prema Aleksandru Vučiću. I sadašnje reakcije isto su vezane za odnos prema Aleksandru Vučiću, a lome se između ostalog preko komisije i preko mene veoma često. Dakle, tokom samog rada komisije, dakle, bilo tih polarizacije, veoma često kritičkih tonova tamo gde apsolutno nije bilo nikakvog razloga. Umesto, dakle, da postoji jedna snažna podrška medijske zajednice onome što su radili istražni organi. U prvom redu, sada dosta hvaljeni Dragan Kecman, koji je doživeo nekoliko pretnji smrću koje ni policija nije htela da istražuje. Dakle, nije bilo te ozbiljne medijske podrške radu komisije, dakle, tako polarizovano. Veoma često smo u sudnici, u publici sedeli predstavnik Cinzolovke, odnosno Slavko Ćuruvije fondacije i ja sami. Nije bilo produbljivanja onoga što se u dokaznom postupku iznosilo u javnost. Nije bilo, dakle, snaženja interesa javnosti da dođemo do osuđujuće presude u ovom slučaju. Danas se ista ta polarizacija vodi, isto kažem, u političkom smislu, dakle, mi bi trebalo postanemo deo te crno-bele Srbije, ili ste opozicija, ili ste vlast, a mi smo se svoje vreme bavili ubistvima naših kolega i dalje se time bavimo. Apsolutno nikako povlačenje sa mesta iz protesta, sa mesta predsjednika komisije, ništa ne može da donese, niti ima smisla u ovom trenutku. Naročito, pošto imamo otvoren i dalje slučaj Milana Pantića, ali i dalje imamo sve ove obaveze koje su vezane i za ovaj slučaj, da do kraja razjasnimo šta se zaista događalo. Jer jako je važno da saznamo između ostalog i to na koji način je sud donosi ovakve odluke. Jeste, na koji način je, imate potrebu da objašnjavate sebe i svoju ulogu? Pa ja i vlastima da, i opoziciji. Pa ja da li imate da potrebu da opravdate kada kritikujete i da opravdate kada podržavate? Dakle, ja moram da dajem informacije o tome šta smo mi zaista radili, zbog čega smo napravljeni, da tako kažem. I naravno da ću apsolutno braniti sve ono što smo uspeli do sada da uradimo. Naravno da ću izaći u javnost sa svim onim što nismo uspeli da uradimo, što mislim da je pogrešno, gde smo gubili određenu vrstu podrške. Dakle, ja nemam nikakav interes. Mi nismo imali nikakav interes u celoj toj priči, da apsolutno bez jednog dinara naš angažman nije koštao državu. Dakle, niko nije dobio nikakve nadoknade ako govorimo o tim
tim pričama, niti bilo kakve vrste privilegija iz celog ovog postupka. Nas je vodila samo ideja da se razotkriju ubistva koje je ubio i koje je naredio ubistvo naših koleginica i kolega u ovom slučaju. Dakle, zato i mislim da je važno da se nastavi ovaj ceo proces. Mislim da je onoliko koliko je važan kraj procesa, dakle, rezultat, važno je ono što se događalo. I to je upravo ono, vraćam se na ono što je Ljilja rekla. Tih 10 godina, dakle, da nije bilo komisije, ne bi bilo optužnice, ne bi bilo suđenja, ne bi bilo iznošenje u javnost brojnih informacija koje nisu bile poznate javnosti, ne bi bilo, dakle, stvorena ovakva percepcija koju danas imamo o tome ko je kriv za ovaj slučaj. Dakle, mi ono što nismo mogli da uradimo, da nismo mogli da utičemo na apelaciono veće sude da donese drugačiju presudu. Dakle, ali sve ovo, dakle, predstavlja jednu veliku vrednost. Apsolutno ne dopuštam da na to bude pljuvano ili da se govori o tome da je to nešto što je pomoglo vlastima, a ne sa ovim pristupom o kojem se sad govorio. Ako mogu ovdje da intervenišem, pošto Veran je u drugoj situaciji, on je predsjednik komisije, ja mogu da govorim otvorenije od njega. Dakle, on je sad rekao ono nešto što bi pomoglo vlastima. To je ta operativna formula. Komisija je napadana zato što su neki politički centri i snage se plašili da bi formiranje komisije moglo politički da koristi Aleksandru Vučiću. 10 godina se politika u Srbiji vodi oko toga šta će da koristi Vučiću, a šta će da mu škodi. I, nažalost, mnogi ljudi nisu bili u stanju da ni da se solidarišu sa kolegama, da bi, ako će to da koristi politički Aleksandru Vučiću. I to je bio jedan od problema koje smo imali, ali takav je život u Srbiji. To tako ide. Morate da računate da će vas neko... Zavladala je ta neka strašna politička mržnja i morate da računate šta god da kažete, da ćete biti, radi za ovoga, radi za onoga. Mm-hmm. I kad sam već uzela reči, više neću, ja se izvinjavam. Sad vidim ovdje Blic i Danas. Ja sam prošli put sedela ovdje kad sam kritikovala uređivačku politiku Blica. Sad samo mi dozvolite da kažem da sam strahovito impresionirana što je Blic jedini, Danas ne izlazi nedjeljom, Blic je jedini u subotu imao na naslovnoj strani od naših štampanih medija, koliko sam ja vidjela. Evo, nek mi Veran ne da da lažem. Znači, samo je Blic imao Ćuruviju na naslovnoj strani i to kao centralnu stvar u broju od subote i često nalazi mane ozbiljne Danasu, ali sam impresioniranom gestom Danasa i ovom naslovnom stranom Danasa. Mislim da je to, nije bitno kako bi nek, da li bih ja koristila ovo kao drugu smrt Slavka Ćuruvije ili ne bi, ali poštujem to što su odali poštu kolegi i što su ovo zabeležili kao vrlo važnu stvar u srpskom novinarstvu, ovu oslobađaju kao vrlo važnu, negativnu i lošu stvar za srpsko novinarstvo. Da, i veoma važno da se nastavi sa ovom pričom. Dakle, da se ne dozvoli da ovo traje 7 dana i da reakcije i da se opet nešto drugo postanu teme na osnovu ovoga što se sada dogodilo, već da se nastavi sa istraživanjem svega što se zbivalo i oko ovog suđenja, a i da se nastavi sa istragom samog slučaja ubistva bez apsolutno presedana, ubistva Slavka Ćuruvije i ostalim ubistva naših kolega novinara. Danas u 14 časova će biti protest ispred svih udruženja, poziva Slavka Ćuruvije fondacije ispred apelacionog suda. Da. I Sloba je umro, Mira je umrla, pucači ubijeni, pomagači oslobođeni. To nam je epilog svega ovoga o čemu smo do sada pričali. Ali zna se istina u najvećoj meri. Znate, istina je važna. Nije to za, mislim, ja razumijem, postoji pravo, postoji pravda, postoji istina. Mi mislimo da smo otkrili neuporedivo više istine nego što i to dokazive. Znate, mi često pričamo istina, ali ovo je po meni dokazana, dokazive činjenice. Da, nisam vas pitala najvažniju stvar. Dakle, posle apelacionog suda, šta je sljedeće? Strasbur, šta može sad? Ima mogućnost traženja zahteva za zaštitu zakonitosti. Dobro. Od najviše instance, ali se zove Vrhovni sud. Uh-huh. Sada ili Kasacioni sud, sve jedno, ali to je nešto što je sljedeća moguća instanca. Da, ali tu, mislim, ja sam se raspitala stvarno kod, kod advokata. Dakle, tu to ništa ne menja sa presude. Dakle,
taj sud, ja očekujem, stvarno očekujem da kasacioni sud kaže u ovom slučaju je za povređen zakon u korist okrivljenih, a na štetu države i njenih građana i Slavka Ćuruvije. Ali to neće uticati na sudbinu ljudi koji će se oslobođenih, ljudi koji su oslobođeni i koji će verovatno sada još da traže i odštetu za vreme koje su proveli u zatvoru, jer oni su proveli dosta vremena u zatvoru kao osuđeni u ovom postupku. Kao, ali jedno vreme su bili osuđeni. Prvostepeno osuđeni, da. Oni su, znači, proveli dosta vremena u zatvoru. Oni će sada da, verovatno, da traže odštetu. Tu ne znam da li ovo što će da uradi kasacioni, što se ja nadam da će kasacioni sud da uradi, da kaže da je oštećena zakonitost, narušena zakonitost u korist. Što bi u stvari vratilo slučaj ne bi ga nigde vratilo. To bi samo neku vrstu pravde, nekog osjećanja da je neka pravda ipak bila, ali to neće osuđenima, verovatno, i sada oslobođenima, to neće ići na njihovu štetu. Oni su zauvek oslobođeni. Ja moram samo još da naglasim da je jako važno država obrati pažnju na bezbednost ljudi koji su učestvovali u istražnim radnjama do sada, posebno na inspektora Kecmana i ceo taj tim koji je radio u radnoj grupi koja je istraživala i došla do svih ovih podataka. On je nekoliko puta dobio ozbiljne pretnje smrću, informacije vezane koje nisu samo uobičajene pretnje o tome da mu se priprema likvidacija, i mislim da to apsolutno je nedopustivo i da to stalno moramo ponavljati koliko je važno da oni koji su napravili pravi podvig i u ovom slučaju budu potpuno zaštićeni i bezbedni. Mnogo vam hvala na gostovanju.